Velimir Stjepanović, najtrofejniji plivač Srbije na evropskim šampionatima. Na evropskom prvenstvu u vodenim sportovima u Beogradu došao je do pete medalje, četvrte zlatne na prvenstvima starog kontinenta. Sa štafetom Srbije 4x100 metara Kraul, sa Andrejom Barnom, Nikolom Aćenom i Justinom Cvetkovim ispisao je istorijski uspeh. Sa nacionalnim rekordom 3 minuta 12 sekundi 90 stotih postao je šampion Evrope. Osvojio zlatnu medalju sa timom sa kojim će plivati i na olimpijskim igrama u Parizu. I dalje nisu slegli utisci, iskreno, mislim, to je stvarno bilo jedna izuzetna trka za sve nas. Svi smo ono jako dobro otplivali i jednostavno smo imali neki uvid da to može da bude jako dobra trka i tako je bila, naravno. Mislim da je to najslađa medalja što sam ja ikad osvojio. Mislim, i to se broji i svetska i na mediteranske igre i sve živo što sam ja uzimao. Ovo je bila najslađa do sada jer jednostavno nikad nismo u štafeti uzeli medalju. Tako da je ovo bilo izuzetno lep osjećaj da uopšte uzmemo tu medalju i nadam se da će to da inspiriše mlađu generaciju da uskoči u bazen i da pliva. U određenim trkama on je pokazao, naročito u toj štafeti, i svoju veličinu kao sportista, gde je možda dao i više nego što je pokazivao na treninzima da bi mogao da uradi. U svakom slučaju, tu trku je otplivao, ne mogu da kažem trku života, ali nešto što se u tom trenutku skupilo, gde je njegov cilj, motiv i njegova želja da pomogne i sebi i ekipi, pre svega, doprinela da napravi takav rezultat, samim tim i cela ekipa je povučena i dovela do istorijskog uspeha za naše plivanje, jer pobediti u štafeti je i odlika i pokazivanje sistema plivanja u jednoj zemlji. Uvijek smo mi bili dobri među sobom i jednostavno, naravno, Barna i Aćina, dosta puta smo se takmičili zajedno i dosta puta smo skakali štafetu. Justin je, naravno, novi član štafete, jest mlad, ali grize jako puno, tako da mi je i veoma drago što imamo tako nekoga u reprezentaciji, što je mlad, što tek mora da pokaže šta on ima i šta ume. A jednostavno, što se toga tiče samo u Beogradu, mislim, ja se uvijek sećam prije 13 godina ovdje u Beogradu u Evropsko juniorsko prvenstvo, gdje sam dva zlatne medalje osvojio tamo na Tašmajdenu. Tako da je nekako bilo i suđeno da ovdje dođem na 25. maju i da osvojim zlato i ovdje zajedno sa ekipom. I to je nešto posebno jer jednostavno svi što su mi bili bitni su bili tu roditelji, devojka, familija, prijatelji i svi članovi reprezentacije su bili tu da nas gledaju, tako da je bilo nešto jako posebno. Velimir Stjepanović će na olimpijskim igrama plivati i na 100 metara kraul. U prvoj izmeni štafete u Beogradu plivao je briljantno, kao nikad u karijeri. 47 sekundi, 99 stotih. I u gradu svetlosti i u toj disciplini predstavljaću Srbiju. Iskreno, do dan danas nisam još siguran kako sam ja uspeo to vreme da otplivam. 47.99, to je pola sekunde brže od mojeg najboljeg vremena od prije 8 godina. Tako da ono, sa 30 godina da uspijem da ostvarim olimpijsku normu zajedno sa najbolje vreme, zajedno sa zlatnom medaljom, to je nešto jako lepo, jako posebno. Mislim, ja posle trke sam mnogo plakao jer jednostavno je stiglo do toga da sam nešto ostvario, imao neki cilj i ispunio sam to, plus ono šlag na torti, zlatna medalja za Srbiju. Velimiru Stjepanoviću će nastup u Parizu biti četvrto učešće na olimpijskim igrama. Kao tinejdžer sa 19 godina plivao je 2012. u Londonu, u finalu na 200 metara Delfin. Trku je završio na 6. mestu. Tamo sam bio 19 godina, mnogo mlađi, mnogo neiskusan, ali nešto što mogu da kažem da je isto od sad i tad je da grizem i dalje koliko sam i grizao kad sam bio mlađi. A eto, sad samo imam više iskustva, možda sam malo i nekako mirniji, a i nekako imam i neku dužnost prema mlađima da budem njima kao
neki kamen da ih smirujem prije trke i tako. Tako da za, pogotovo za štafete, tu sam uz njih da im pomognem da se smire pred trku, a ovako za individualne trke mislim da nije se puno menjalo osim što plivam druge discipline. Prvo moram da kažem je da njega poznajem još od njegovog dečačkih doba. On je postao član našeg plivačkog kluba Partizan u kome ja radim sa 11 godina. Tako na neki način pratim sav njegov razvoj i plivački kao sportiste i kao čoveka sada u ovim zrelim godinama. U plivačkom smislu nešto što mi, moram priznati, nismo imali prilike da se susretnemo u našim karijerima. Sa odnosom, sa fokusom, sa pažnjom kom izvodi sve što se zahteva od njega. Sa druge strane, kao čovek, neko ko je izrastao u jednog ispravnog, pravičnog, dobrog, odličnog čoveka, ako mogu tako da kažem, koji služi za primer u svemu, pa i u životu. Idemo, Veljo! Sada pojačava Stjepanović! Sada pojačava Stjepanović! Sada ide napred! Stjepanović i lovito! Biderman i Stjepanović! Borba za prvaka Evrope! Biderman Stjepanović do kraja! Velja Stjepanović je šampion Evrope! Bravo, Velimire! Kakvo srce imaš, Velimir Stjepanović, novi rekord Srbije. Bravo, majstore, pa srce ti je ko cela Srbija. Bravo, legendo! Sve je oduševio na Evropskom šampionatu u Berlinu 2014. Osvojio je dve zlatne medalje na 400 i 200 metara crawl. Trka na kraćoj distanci bila je neverovatna. Velimir je u njoj pobedio velikog nemačkog plivača Paula Bidermana. I danas svetskog rekordera u toj disciplini. Mnogo brzo plivam kad sam blizu nekoga što drži svetski rekord ili je jako blizu. Tad je bio Biderman, sad prije neki dan je bio David Popović pored mene kad sam ostvario normu, tako da očigledno mi treba ta neka brzina pored mene da bi grizao još više, tako da jedva čekam da odem na olimpijskim igrama i da eventualno budem pored nekoga što je možda čak i mnogo bolji od mene, da dam sve od sebe i da ostvarim najbolje rezultate. Jer mislim da nešto što se možda toga promenilo od tad do sad je zapravo da ne gledam više toliko na plasman, gledam više da pobedim sam sebe u smislu da ostvarim najbolje rezultate. Jer samim tim, sa najboljim rezultatom, ja ostvarim dobar rezultat i dobar plasman. Tako da samo hoću sebe da pobedim prvo, a tek ostale da vidim. Velimir je kapiten našeg plivačkog tima. Izuzetno poštovan od svakoga. Njegovo iskustvo je neverovatno značajno za svaku reprezentaciju. Veliki mi je ponos i čast što sam imao tu priliku da budem za pogotovo ovakvu ekipu, jer smo baš imali puno, 29 plivača, ako se ne lažem. Imao sam priliku da možda upoznam neke ljude što, ili neku decu što nisam ranije mogao da upoznam. I stvarno je bilo izuzetno lepo. Imali smo sastanke gde sam i ja držao govor i prijalo mi je nekako da uzmem taj posao, hajde da kažemo, i da napravim svoje nešto i da krenem da ne gledam samo sebe, jer plivanje jeste pojedinačni sport, jeste individualni sport, ali nekako toliko godina sam bio, odnosno jesam deo Plivačkog saveza i deo tima. I jednostavno mislim da i ja dugujem nešto prema Plivačkom savezu da budem tu ne samo da plivam, nego da pružim podršku mlađim plivačima. Tako da bilo mi je čast, bilo mi je zadovoljstvo i jednostavno mislim da sam uzeo od ranije tipa od Ivana Lenđera, od Čaba Silađa, što su nekako bili nezvanični kapiteni kad su oni bili najstariji u ekipi, tako sam ja preuzeo taj mantil i plivaću još ne znam ja koliko, ali bit ću kapiten dokle mi izaberu i baš sam ponosan što imam taj čast i privilegiju da budem kapiten. Do olimpijskih igara u glavnom gradu Francuske ostalo je još malo vremena. Forma koja na visokom nivou sada se brusi, dovodi do savršenstva da bi u bazen skočio spreman na sve. Prvobitno, naravno, da i dalje imamo, jel te imamo podršku od Plivačkog saveza Olimpijskog komiteta u ovaj poslednji mesec dana i naravno i prije za pripreme za olimpijske igre.
I jednostavno da imamo termine na bazenu, da budemo srećni, da budemo ono mirni u glavi, da treniramo normalno, da se ne razbolimo i sve te, da se ne povredimo, to su neke najosnovnije stvari, ali jednostavno sad nema još puno vremena, sad samo je fokus na tehniku, malo da se obnovi možda aeroba, malo specifika u vodi i opet da spustimo formu, da budemo najbolji što možemo pred olimpijske igre. Svesni smo situacije u kojoj se nalazimo, da je pred nama nekih mjesec dana rada još do olimpijskih igara u Parizu. Napravili smo plan kako ćemo ga sprovesti, šta treba da se uradi još. Da li će to pokazati se kao dobro ili ne, ne mogu da garantujem u onom trenutku. Tek smo počeli, moramo da pratimo kako će ići stvari. Možda za nekih 20-ak dana ćemo bolje znati kakvi su, u kakvom je stanju i da li će biti na ovome nivou kao na ovome prvenstvu. Ja se nadam da će trke koje bude prvo otplivati na ovome nivou kao na evropskom prvenstvu, da li malo bolje, moramo da sačekamo ipak da prođe neki proces. Veliki Velimir Stipanović, predvodnik nove generacije srpskih plivača, ima snagu, ima moć i srce da Pariz, grad svetlosti, obasja uspjesima Srbije u bazenu.